Veliki pozdrav, dragi gledalci Zvezda TV-a. Dobrodošli u novo izdanje emisije Tema dana. Imamo posebno zadovoljstvo danas da objavimo nešto što vas sigurno već duže vreme zanima. Priča se mnogo o tome kada će početi prodaja sezonskih ulaznica. Dragana, ti ćeš nam otkriti upravo tu informaciju koja, eto, kao što kažemo, zaista kopka sve zvezdaše već sada. Pre svega, dobar dan svim zvezdašima koji nas gledaju. Da, prodaja sezonskih karata kreće u petak 24. juna i trajaće sve do onog trenutka dok vidimo da vlada interesovanje za kupovinu novih sezonskih karata. To znači da oni naši navijači koji se plaše da možda baš ovog petka neće doći, imaju vremena kada da obezbede svoju sezonsku ulaznicu? Svakako, sigurno do prve evropske utakmice će se najverovatnije prodavati sezonske karte, tako da svi koji budu želeli da imaju sezonsku kartu imaće mogućnost da je i kupe. Ono što takođe zanima zvezdaše u ovom trenutku jeste i koje su to cene sezonskih ulaznica, pa eto i to da nam otkriješ. Pa evo, cena sezonskih karata nije se mnogo promenila u odnosu na prošlu godinu. Svaka tribina biće skuplja svega za 1000 dinara. S tim što porodične karte menjaće se samo za 1000 dinara osnovna karta, odnosno noseća karta, dok će ostale karte za decu ostati nepromenjene, odnosno cena svake karte će biti 1000 dinara. Mi smo želeli da baš porodica trpi veliki udar na budžet s obzirom na situaciju u kojoj se nalazimo, tako da mislim da će biti skroz korektna cena. Također mislili smo i na naše najstarije i najvernije sezonce, svi oni koji su 65+, za njih se nije promenila cena sezonskih karata, to je naš eto mali znak zahvalnosti prema njima. Znamo i da je naše članstvo u porastu, to je onaj podatak kojim se često pohvalimo, a vreme je da podsjetimo gledaoce da je uslov zapravo za kupovinu sezonskih i članska karta. Tako je, da bi neko mogao da kupi sezonsku kartu, pre svega mora da postane član kluba. Cena članstva se nije promenila, ista je kao i prethodne godine, odnosno za sve kategorije članstva je 1200 dinara. To znači da će po korektnim, pristupačnim cenama naši zvezdaši moći da uživaju u utakmicama, pa možda jeste ovo najbolji trenutak da se prisjetimo za koje sve to utakmice važe sezonske karte. Da, sezonske karte će važiti za sve utakmice domaćeg prvenstva, kao i za kvalifikacione utakmice u evropskom takmičenju. A znamo da uvek oni naši sezonci imaju neke pogodnosti, pa da li će i ovog puta to biti slučaj za vlasnike sezonskih karata iz prethodne sezone? Svi oni koji su imali prošle godine sezonsku kartu kupit će po ceni obnove, to je prilično jeftinije u odnosu na novu sezonsku kartu. Ja verujem da će već 9. jula kada se igra prva utakmica u domaćem šampionatu tribine našeg stadiona biti pune, ali isto tako znamo da naši navijači posebno vole one evropske velike mečeve kojih se nadamo da će biti mnogo na Marakani. Da li vlasnici sezonskih ulaznica imaju i tu neko pravo preče kupovine? Naravno, vlasnici sezonskih karata će imati pravo preče kupovine karata za grupnu fazu takmičenja, s tim što će svaki sezonac imati 20% na jedan paket karata. Mi znamo da imamo prilike kada se prodaju sezonski da vidimo i velike redove i ogromno interesovanje, pa kaži mi još, s obzirom na to da znamo da se uvek sve sjajno organizuje, koliki odziv i sada očekujete i kako će se uopšte vršiti čitava prodaja? Nadam se da će biti veliki odziv jer evo već sada vlada veliko interesovanje i svakodnevno se postavljaju pitanja kada će krenuti prodaja novih sezonskih karata. Kao što smo već rekli, kreće u petak 24. juna. Sezonci će moći da obezbede svoje karte u servisu za članstvo koji će raditi svakog radnog dana od 10 do 19 časova i subotom će raditi od 11 do 16 časova. Takođe i oni koji ne budu hteli da dođu na stadion moći će online preko iTiketa da kupe svoju sezonsku kartu. Vidimo da je vreme rada servisa za članstvo produženo, što znači da je Crvena zvezda ovog puta uradila sve da svi navijači mogu da obezbede svoju sezonsku kartu. Tako je i mislim da upravo se radilo u cilju da ne bi bili ti predugački, preveliki redovi o kojima smo pričali. Produženo je radno vreme i svi koji budu želeli da obezbede svoje mesto na Marakani će to moći da urade prilično lagano. Ja ću da ti se zahvalim na ovom gostovanju i na tome što si otkrila kada to počinje prodaja sezonskih karata, ovo pitanje koje zaista jeste najčešće tema ovih dana razgovora. Hvala. Hvala vama, dragi gledaci, što ste bili s nama. Mi vas očekujemo već u petak na našem stadionu. Čuli ste gde se to prodaju sezonske ulaznice. Znam da ćemo se družiti i na tribinama, pa eto još jednom obezbedite svoju sezonsku ulaznicu na vreme.